Jesen je deo kada je krenuo, naše ambicije su možda bile i više od pukog opstanka. Nažalost, rezultati u prvom delu su bili katastrofalno loši. Uspeli smo u drugom delu prvenstva da se koliko toliko vratimo u igru, da osvojimo neke bodove koji nam daju, čini mi se, realne šanse za opstanak. Znači, prioritet je naravno opstanak fudbalskog kluba Radnički u rangu takmičenja. Mislim da sve ispod toga je ponižavajuće za ovaj fudbalski klub i uložit ćemo naravno sav trud, znanje svih u klubu da se ostvarimo. U ovom trenutku imamo samo dva potpisa kada su pojačanja u pitanju i to je ono što je činjenica. Dosta imena je u opciji na svim mestima praktično u timu. Dogovorili smo se da u ovom trenutku Brtanac ne dajemo neke imena posebno, znači kao što vidite ovde ima još nekoliko futbolera koji će nekoliko dana trenirati s nama. Vidite da ima i futbolera iz inostranstva koji će praktično su ovde na probi. Ne bi se izjašnjavao dok šef stručnog štaba, znači Goran Lazarević, ne pogleda sve to i dok nam ne kaže s kim možemo da sarađujemo. Ja očekujem za možda 5 do 6 dana još nekoliko pojačanja. Znači nije nam cilj da samo imamo kvantitet, želimo možda svega dva futbolera, ali da stvarno budu kvaliteti i da stvarno budu povećanje za futbolski klub Radnički. Sreće je što čini mi se imamo jednu dobru osnovu. Ako se sećate u zadnjem kolu protiv Slovode iz Užica, u prvih 11 bilo je 8 Piroćanaca. Svi ti igrači su ovde, to su mladi futboleri, ali su pokazali da mogu da igraju, mogu da naprave čak i rezultat. Upravo zato nam je želja da možda sa par dobrih igrača pojačamo ekipu, a ne da gomilamo igrači i da možda našim mladim igračima zatvorimo vrata. Ovde su futboleri iz Nigerije, verovatno će biti bar još jedan, čini mi se, iz Gane, ali je sve to proba. Ukoliko, naravno, budu bolji od onoga što imamo, verovatno će biti ovde s nama. Ako nije takav slučaj, kažem, ne želimo jednostavno da neke naše talentovane igrače gušimo i da dovodimo igrače koji će biti loši od njih. Što se tiče finansijske situacije, mislim da ovo je jedan od klubova možda sa najstabilnijom finansijskom situacijom. To uopšte ne znači neko veliko blagostanje, to samo znači da smo se krajnje racionalno ponašali, štedili i trošili onoliko koliko imamo. Znači, što se tiče finansiranja koje je uglavnom iz budžeta grada, ono će krenuti već krajem januara ili početkom februara, imamo stabilnu finansijsku situaciju i ja se nadam da će sve to, kažem, dati do kraju krajeva i rezultati onaj sportski. Znači, nemamo nekih velikih finansijskih problema, uvek ima tih nekih sitnih, kažem, problema, problemčića, ali su relacije takve da i dalje smatram da smo potpuno stabilni u finansijskoj situaciji.